Iš, ne! Na, suzavac. I pozdrav svima ljudi, evo nas u još jednom klipu, ja sam Milke i vi gledate novi klip na ovom kanalu. Kao što vidite danas ćemo da igramo Mafiju 3. Kao što vidite, nakotirali smo likušu odavde. Ćao! Tako da da. Ok, nije to bitno, znači evo sad ćemo sedamo da se vozamo malo. Znači, smo ga razlupo, nema nigde krvi, brate, znači jači sam u staklu, znači ja sam otporan na krvu, brate, to je ono, znači full. Kao što vidite igramo Mafiju 3 posle toliko vremena, znači ja sam skinuo igricu prvo, pa je bila neka lokovana verzija, nisam mogao da igram. Pa sam onda tu verziju obrisao, pa sam skinuo unlockovanu verziju ove igre, čekao crack, to jest čim sam skinuo ja to izašao i crack, usput izašao i patch za ono unlock FPS da nije na 30 nego na 60, tako da kao što vidite igricu i trenutno igramo u 45 FPS-a. Tako da, evo ako hoćete da vam pokažem brzaka moj setting da vidite kakav je, znači specifikacije kompa imate klip Big Channel Update kod mene na kanalu, tako da pogledajte taj klip. Sad imamo opcije ovdje, znači opcije, evo mogli smo malo tišamo igricu čisto onako radi reda, mi ne lepo čuli. Evo ovako ćemo staviti na peticu. Deći će znači ovako, da vidite moj settings koji je, znači low medium, tako da pošto igrica nije baš nešto sjajno optimizovana odmah da vam kažem, tako da rijetko ko će moći da igram, tako da. Rezolucija, vidite koja je, znači stari monitor mi se sjebo riknuo, brate, tako da jebi ga. Onda FPS ćemo stavimo unlimited, bilo je 30, znači sad je na unlimited, ne znam što bi što je na 30, ok, ne vezi, unlimited. Onda depth of field je na off, pošto to je ono kad fokusirate nešto na sad šta mogu vam pojeti, verovatno znate se off, znači ono. Onda field of view, to vam je 65, global quality, znači da ja ne mogu custom da meštam moja settings, znači custom, full screen normalno, VSync to mi ne treba, to je off, ambient occlusion to sam stavio na medium, motion blur uključio, onda ovo geometry detail, nema šta je, znači to je medium, shadow quality je medium, sad reflection quality to sam stavio na low, zašto? Znači reflection quality jede FPS, ne znam zašto, ali jede ga, znači poje ga živo, znači ovo nemojte staviti na medium high, mislim ako nemate nešto pretredno jak komp, znači ovo, što mislim, ovo moj komp je ok, solidan, ali igrica baš i nije nešto lepo optimizno, znači nemojte staviti reflection quality bez da uzimate FPS i to baš puno FPS, ne znam zašto. Znači reflection quality na low. Ovo volumetric, to sam stavio na low. Anti-aliasing, to su oni filteri FXA, MSA, TX, TXA i te gluposti, znači to mi ne treba, ono, brate, ono, niti vidim sad nešto tu neku promjenu, tako to mi ne treba, jede FPS, znači poje ga živog. Onda ovdje screen border, se nema pojem nija šta je to mi ne stoji, tako da. Ok, idem dalje. Znači, eno milicije tamo, evo svega tu sam ja. Iskreno kažem, gledao sam ono upoređivanje grafike low, medium, high. Iskreno kažem sada, grafika kao grafika, ajde brate kreni. Grafika kao grafika i na lowu i na high bukvalno nema neke velike razlike. Iskreno kažem, znači nema uopšte neke velike razlike. Samo ti filteri, znači uopšte nema neke velike razlike. Možda nešto malo da se kao na ono efekat neki da bude lepši, a sad što se tiče teksture, nešto levo desno, uopšte ne vidim neku razliku, tako da. Ok, znači idemo dalje. Sad, reću sad neku stvar što se tiče vožnje, znači vožnja kola mi je jedno sranje, znači ja ovakvu vožnju kola uopšte ne volim. Zato što vidite kako nekako dok on skrene u krivinu, brate, dok se on ukrene nazad, mogu jebati 10 puta, znači, vidite ovo. Brate, u GTA 5 bi se do sada okrenuo 50 puta, ali šta ćemo, ova igrica bukvalno pravila bude totalno realno. Sad što se tiče, ja sam odigrao 2-3 misije, ono pucanje to sve, brate, to je znači meko mene full, rokanje je totalno ono full ekstra, mogli smo isključiti ovaj GPS što nam ne treba, tako. Znači, rokanje je sasvim ekstra, to pucanje to. Onda sljedeća stvar, šta je dobro, pa nema pojma, to je to, znači Steel Fighta, ok, kad si bio na rukama je to sve, znači ok. Tako da ono, velika je mapa, kao što vidite, vidite, pogledajte kolika je mapa, znači evo ga downtown, evo ga to grupo, znači vidite kolika je mapa, ima neka čak i ovdje ostrava, to bih volio da nekada istražim. Napišite klip ako biste želeli tako nešto da uradim, to jest napišite komentar na klip, ako želite tako nešto da uradim. Onda, to je to, znači mogli smo malo sad sprdamo nekih par minuta da imamo šta bi mogli da radimo, znači ajde prvo nekog nabijemo nekog milijajca, dobijemo milijajca, jajca, jebom majka. Ok, ti si spašen, šalim se nisi. Vidite, pa hoću miliciju da roknem iza ja, ajme sad. Ćao bret, ćao.
Sad da krene da me juri, ja se u ovom traktoru, u ovom sranjetu, ne znam ja šta je. Dobro, nisam skinuo uopšte ništa, znači, beži! Ja sam brže od milice, znači nema tu šta. Ajmo, možeš ti to, ne sredaj puca u gumu, jebana, gleda su mudri, znači mudra deca jebana. O, hvala na boostu. Opa, skreći. O, brate, dalje nas juri milice, gledaj. Šta je, vidi, imam retrovizor, ja, znaš ti da imam retrovizor, dečače. Evo, šta ćeš, ajde, šta ćeš. Oj, dođem tebe, ulazi. Beži, ajde, boj se, ajde, brate, ja, hoš krenuti, aj napak. Čune to po koliko vas je, beži. Da, FPS mi ide od 45 do 60 FPS, čisto ono da znate. Opa, sad si ti preleteo, sad sam opkoljen, brate moje. Ček sad. Ajmo sad nazad. Beži. Jebo, onaj svi živi puci, niko da me ubije, ovi su debili, ona. Ajmo sad malo. Brate, ali se nekako uspora, znači igrica mi nešto nije sad, sad igrica od 1 do 5, neka trojka, majke, znači, iskreno kajem sad iskreno, ne znam da li volite ovu mafiju, nešto tako, ali brate, igrica mi sada je nešto vrh i nije. Tako da, to sam sad morao da kažem. Što se tiče sprnje, teško nešto bi ovo moglo da uradim, više ono sam priče te gluposti, ajde beži. Vidjeli ste to, podiže noge gore, ko da ga pregađa kamion jebama, jer na pruzi sam mogao me pogoditi voz neki je. Ono, brate, what the fuck. Vidio se malo ispokvatao su, ajde skrenuti nešto drugo. Ajde malo se fajtam u polici, nešto da imamo ovdje na pijacu, čežimo, evo će kilo jebka, ne može raš tu. Znači, to je bilo dobro. What the fuck, aha, evo nas, okej. Ulazimo u ovaj ovdje auto, da vidimo kako se zove, kaže auto se zove Samson, znači Simpsonovi jeboma. Ajmo, sad je nešto VBU kao Jugo, brate. Okej, ajmo. Evo ovdje nam je tamo GPS da bi mogli da imamo neku misiju, ali ja hoću da uvatim nekog da iznabadam ovdje na ulici, a možda nekog milijajca, znači da ga onako malo roknem, da uzem neki pištolj pa da zajebavamo se, pošto ovako nema šanse, nešto da uradim, pošto vidite nemam jedan weapon, znači švorcam, znači ono skitnica, brate, i sad imam auto, brate. Dimo šta radiš ti, brate, gdje si, brate? Možda mi daš te novine da dobiješ batina? Ne daš, dobro, ćao, ti, ćao, ti, ćao, tu, Devojko, šta ti? Alo? Šta ti pomognem ja? Da, ajde sa mnom ti. Da, znači da. Ljudi, to je bilo to, ovdje da nešto tamo radi s ovom devojkom, nemam šta će, brate, znači ono. Ljudi, to je bilo to što ste ove igre, znači, meni igra sasvim okej, super, onako nije loša. Što se tiče sprnje, nešto se može sprati, možda se sprda, nije meni to, brate, GTA. Ovo sad baš upoređujem s GTA, znači, ono, ali ova igra, brate, ima sigurno će imati neku vrhunsku priču, nisam sad igrao igru, ali sigurno će imati neku vrhunsku priču, pucanje, brate, znači kida bolje od GTA 5 sigurno, pučkama i to sve. Zanimljiva igra što se tiče misija, mnogo je zanimljivo, sad što se tiče sprnje baš i nije. Od mene je ocena 4, neka sad 3, znači 4, nije loša, probajte ako želite, tako da vidite, to je bilo to, vidim u sljedećem klipu i PUS!